moji prethodnici su bili sadržajni, ali ja želim da ju ispred grada Pirota pozdravim pre svega sve učenike, sve moje kolege, da se zahvalim zajednici i da izrazim zadovoljstvo zato što je naša ekonomska škola u Pirotu član jedne ovakve zajednice, ali sa druge strane uvaženi član ovako važne zajednice, da od ove godine pa narednih 10 godina Pirot bude domaćin ovakvog sajma. Ono što sam ja uspeo da vidim kada sam prolazio ovim štandovima jeste pre svega činjenica da se iz knjige, iz školske klupe izlazi na praksu, to je jasno još od reforme koja je malo pre pomenuta. Međutim, nivo kreativnosti koju imaju i nastavnici i učenici u virtuelnim preduzećima koja danas možete da posetite ovde, jeste zaista, zaista veliki. I to je ono što i država strateški razmišlja da prevaziđe jaz između obrazovanja i tržišta rada, i zaista mislim da tu imamo ozbiljnih pomaka u poslednjih nekoliko godina i kroz dualno obrazovanje i kroz formalno, ali i kroz neformalno obrazovanje. Meni je zadovoljstvo što smo danas ovde, pozivam sve učenike i nastavnike da posete i ostale znamenitosti u Pirotu, da prošetaju našim kejom, bar dok je vreme dobro, da vide Pirotsku tvrđavu, da prošetaju gradom i da se upoznaju sa onim najvećim što Pirot ima, to je to su naši građani, gostoprimljivi i spremni da ugoste svakog iz bilo kog grada Srbije ili iz bilo koje države da dolazi. Drago mi je da su naši partneri iz Bugarske takođe danas sa nama tu. 24 škola je ovde. Grad Pirot će uvek podržavati ovakve sajmove i zaista ja kao radnik ekonomske škole u Pirotu ne osjećam ništa drugo nego zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama. Hvala vam.